what you said, she said. Znam da znate da znam kako su najveća zanatska kljusa već zinula. Praviti nekakvu patetičnu komemoraciju Mići Projeviću. Ovaj to nije zaslužio, ima Mića svoj memorial, ima Mića svoj nebeski crossover. Opet, Dule nije repa bez korena. Ja sam zaista polaskan i počastovan pozivom da pravimo ovakvu emisiju. Mislim da je ovo i emisija prve vrste u kojoj ja učestvujem i to je tačno da postoji neka prošlost i sve što se dešava, ništa nije slučajno i da postoji neki razlog i da je posljedica nečega. Tačno je da je tu ljubav prema sportu, najviše prema košarci, da su moji roditelji usadili u mene, naravno i otac i majka, a ono što želim da kažem, a to jeste malo i paradoks, da je to sportska familija, jer i otac i majka i sestra su mi se opredelili za sport i završili te fakultete, kasnije i magistrirali i doktorirali, dok sam ja, koji sam možda najviše sada u sportu i najviše se bavio sportom, ipak završio prava i eto tako nasledio neki put kojim je nešto kojim išao moj deda, koji je inače bio državni tužioc pre rata, pre Drugog svjetskog rata, i nameštenje mu je bilo u Aleksincu. Jeste da smo dugo ovde, ja to uvek s ponosom ističem, iako sam rođen u Nišu, ja sam najlepše dane i detinjstvo i škole proveo u Aleksincu. Born to be wild, born to be wild. Da li je predodređenost za košarku bila i roditeljski pressing? Dete teraju da svira klavir, a ono rođeno za drvosjeć. Ma moguće da i kod mene ide i kod mene takva stvar, jer ja mislim da sam možda u nekom drugom sportu bi postigao i veće rezultate, ali ono što sada svi pričaju i što se najviše eksploatiše danas u javnosti, a to je košarka u gradu na Moravi i Moravici, je to što je od uvek ovde postojao jedan dobar klub. Ja sam možda bio talentovaniji za rukomet, da ne kažem i za plivanje, jer se sećam da sam kao mali stvarno jako dobro plivao i na onom bazenu koji je bio u sklopu fabrike Frada. Sećam se kao danas da sam 26 dužina isplivao, a bio sam peti razred, znači to imao sam 11, možda 12 godina. Tako da možda bi u nekom drugom sportu pokazao neke bolje veštine, ali naravno da se ne kajem i naravno da bi sigurno opet izabrao košarku, a sigurno sam bio upućen jer je otac se najviše bavio tim sportom. Ono što je jako važno i što želim da istaknem, to je da sam roditeljima zahvalan. Znate, male stvari čine ljude srećnim i ono što mogu da kažem, ja pamtim samo neke segmente i mogu da kažem da, naučili su me od malena da razlikujem šta je lepo i ružno, šta je dobro i loše, i ono što je stalno pričao otac, to je da niko, verovatno i za njega i za mene, ne bi znao da se nisam bavio košarkom, i moj moto u današnjem radu je da je taj sport mene afirmisao i da sad poštenim, iskrenim i odanim radom treba da tom sportu vratim nešto. Jer ko bi mene znao da se nisam bavio sportom? Montag, lieben, glasen, globen. And all the girlies say I'm
right guy. Bio je kao igrač pionir, baš krmanio. Ama bez pretrivanja, Dušan Bejaše arhetip današnjeg igrača. Snaga, pa tek onda šta pretekne. Za sebe ne mislim da sam bio neki ekstra, ni potencijal, ni košarkaš. Ja sam igrao dugo, imam 17 seniorskih sezona i ono što, kažem, što me razlikuje od drugih, ja sam imao pravi košarkaški put. Naime, na Starom Tašu sam sa mojim školskim drugom i komšijom Sašom, kao osnovci prvi, drugi razred je možda i pre toga, menjao semafori, jer tad nisu bili električni semafori, zatim sam bio na zapisničkom stolu, igrao malo u mlađim kategorijama i jako brzo došao do seniorskog tima, zahvaljujući sreći što sam bio uporan, što sam imao terače i što sam imao neko znanje. Inače, naravno da postoje mnogo i talentovanijih i boljih igrača od mene koji su napravili i bolju karijeru. Ja sam, eto kažem, imao tu sreću da je otac bio trener, vodio me svuda, maltene bio sam jedno vreme kao maskota tog kluba, ali obično ljudi koji nakon svog, dosta godina nakon svog rada ostanu, da tako kažem, u toku rada su neshvaćeni, a onda kasnije se to pokaže kao ispravno. Kao trener, otac me uvek terao da igram beka, iako sam bio malo viši od svih drugih, ali on... U tadašnjim normativima, da, da, jeste, jeste, ali je on uporno govorio da ne trebam da imam ambiciju da igram beka, nego da dobro savladam tehniku koja bi mi kasnije pomogla na nekim drugim pozicijama, kao što se to i desilo. Inače, ja sigurno nemam ni neku ekstra košarkašku konstituciju, niti ovo što sad moderni treneri kažu, ni telo i neke fizikalije, ali ono što sam dobro upamtio jeste da brzo razmišljam i da košarku igram, da košarku igram glavom. Mislim da mi je to pravilo prednost. Nisam čak ni mnogo voleo da treniram, ali ne mogu da budem i previše skroman, da ne kažem da nisam obeležio neki period košarke u klubu u kome sam igrao i u klubu koji je bio moj drugi dom, koji me vaspitavao i koga zaista neizmjerno volim, i neprirodno bi bilo da je drugačije, da nemam ljubav prema tom klubu i prema drugarima i prijateljima s kojima sam igrao. Ja se ne bi previše fokusirao i o mojoj igračkoj karijeri i o nekim briljantnim svojim partijama, kojih nije sigurno bilo mnogo. Pre bi se fokusirao na to da ono što mi možemo na nekom mikroplanu da prenesemo na druge, na igrače, i ono što želim da kažem, da svakim danom uvek se nauči nešto novo. Ja sam, igrom slučaja, skoro, eto, i sam spoznao neku stvar, jer ja, naravno, košarku, ovome o čemu si pričao, košarka će najviše da napreduje, najviše može da napreduje u snazi i dinamici, brzini i skoku, što se sad to i pokazuje, ali ono što želim da kažem, to je, iako šaljemo neku poruku svima sa ovog mesta, je da pored sporta, koji je zaista lepo da se ljudi bave, važno je raditi i učiti školu. Zapravo, ja nikad nisam smeo da zapostavim školu zbog košarke, to je ono gde su me roditelji usmeravali, a juče sam baš čuo jednu jako dobru definiciju, pošto se mini basket uskoro pravi, neki 10. jubilarni mini basket festival, i jedan prijatelj moj je rekao, nije važno šta će dete uraditi s loptom, nego šta će lopta uraditi od deteta. To je jedna jako važna definicija, i da mi svi želimo da kroz
taj sport i kroz tu igru postanemo i bolji igrači, ali naravno pre svega i bolji ljudi. Footprints dressed in red, and the wind whispers very. Ko je imao tu privilegiju da se zadesi u ona bojemska vremena košarke? Znate, ono kao s vojskom, e, kad sam ja služio. Ja sam vrlo srećan što sam deo toga i deo te istorije i status Mezimca se zaslužuje. A on se zaslužuje rezultatima, mislim da je klub to zaslužio i da niko nema prava da bilo šta loše kaže o tome statusu Mezimca, jer mnogo energije, mnogo entuzijazma, ljudi koji su prolazili kroz klub ostavili su svoj pečat. I to je ono što je zaista primarno. Ja ono što je jako dobro, ja se sad sećam svojih najmlađih igračkih dana, a to je da sam uvek imao idole u prvotimcima. Pa mi je idol bio i Todor, i Srđan, i Pavko, i Cale, i Điđe, i tako, i Srđan sam pomenuo da i Giče, i drugi, tako da je, da su oni bili ti koji su moju generaciju terali da igraju košarku, verovatno generaciju koju sam ja igrao je animirala neke druge, i to je taj, da kako kažem, perpetomobil uspeha i taj krug začarani, zašto je i klub Mezimče. Mislim, to se zaista zaslužuje i mislim da je s pravom klub Mezimče grada. To pokazuju ne toliko rezultati koji su takvi kakvi jesu, nego ljudi koji prate košarku. Da li je to turnir u basketu, da li je to utakmica neka na otvorenom, da li su to prvenstvene utakmice u hali. Zaista sam srećan i ponosan što sam deo toga, i to je jedna velika privilegija. Ali da malo ovako, to su eto nezaboravne stvari koliko godina je prošlo od toga, da Napredak imao i jednu ikonu koji je bio u liku ekonoma Čikavoje, koga smo svi voleli, a koji nam je unosio, da tako kažemo, strah u kosti. Nismo smeli da se preskačemo preko ograde, ili inače kad se preskočimo moramo da mu donesemo malo rakije. Oni koji ga nešto zavitlavaju, to je bio klub koji imao ekonomat gde kad se ode na trening sačekate oprema, sve oni koji nisu bili dobri prema njemu, on im stavi malo ovu, kako se zove, svilenu vunu, i kad obuče dres toga ceo trening se češa, svrbi ga, i tako da nema ništa od treninga. Jedna posebna anegdota koju ću uvek pamtiti, pošto Čikavoja je bio narodni čovek, kad je trebao da ostavi poruku, to smo prepričavali godinama, Kosta je bio trener i on mu je napisao: Kosto, ja sam u Njažev CC, dolazim u toliko i toliko sati. Tako da smo to prepričavali godinama i znali smo kad Čikavoji pod crveni nos, znači da je pao litar, 5 do 12 litar rakije pao. Tako da sve to su ti detalji koji su nas i skupljali i okupljali, jer Čikavoja je tačno znao, nije nam on branio da igramo, ali je znao da je uvek zabranjeno voće najvažnije i namerno zaključa stadion da bi mi morali da se preskočimo. Tako da su eto ti detalji su isto vrlo važni za jedan klub i za ovo što smo pričali, da je klub Mezimče, da tako da kažemo, grada. It is the evening of the day. I sit and watch the children play. Smiling faces I can see, but not for me. I sit
and watch as tears go by. I šta sad? Kad stigne taktika o klin patika, dobar je i surogat, divka za kafu, sportski radnik za košarkaša. Neke stvari su jako, jako bitne i ovo što smo rekli na početku da ništa nije slučajno i da sve ima svoju uzrok i neku posljedicu, to je, ne smemo da zaboravimo, da je Čeka Miško Markišić po meni najveća legenda kluba. Naravno, niko ne smemo da zaboravimo ni Macana Tokića, koji je bio i trener i sekretar kluba i čovjek o kome postoji najviše anegdota. Ono što hoću, što želim da kažem, da sam jako ponosan što sam iz porodice jednog od pionira tog kluba koji zajedno pravili sa Čeka Cocom, tako da sam od malih nogu znao i znam koliki je to entuzijazam bio. U tom trenutku ga nisam prepoznao, sada ga jako dobro prepoznajem. I ono što je tačno, što si rekao da su generacije obeležile klub, vrlo je bitno i to da se zna koliko akademskih građana, koliko čestitih, dobrih domaćina i dobrih ljudi je izašlo iz tog kluba. Danas su najbolji košarkaši Napretka, su danas direktori gimnazije, osnovne škole, onda su profesori, ugledni ljudi. Naravno, tu mislim i na Čeka Miška Markšića, mislim i na mog pokojnog oca, mislim i na Svetu Vidanovića, mislim i na pokojnog Čeka Cocu, znači, zatim na Canka. Tako da znam da je to taj temelj koji je bio jako dobar, da sada u ovim okvirima grada sa 15.000 stanovnika mogu da postoje ovi rezultati. Ne poštujući prošlost i ne uvažavajući prošlost, da, ne možemo da očekujemo ni dobru budućnost. A mislim da je i grad i klub uvek imao sluha za svoje pionire i ja moram da kažem da još jednog čovjeka nismo pomenuli koji je također pionir kluba, možda i najzaslužniji što je klub tu, to je Čekaluta Pavlović. Čekaluta Pavlović, koji je i profesor, ja mislim da je on živi u Novom Sadu i mislim da je profesor bio na Novosadskom univerzitetu. To je ta snaga koja je kasnije mogla da napravi ovo što je to i sada, da si sada priča o tome. Mi smo Leksinačka televizija, znači koja je upotrebna vrednost okolnosti da je zemljak u košarkaškim kružocima? To je velika privilegija, ali velika i obaveza. Na početku našeg razgovora, prvog dana kad sam počeo da radim, znao sam, nije bilo naravno lako, ali znao sam da je došlo vreme da ja vratim dug košarci koja me afirmisala. Jer najveće bogatstvo koje sam stvorio kroz košarku jesu prijatelji i ljudi koje sam upoznao. Znači da ne postoji mesto u Srbiji gde ne mogu da odem i da se šetam slobodno i da, gde uvijek imam drugare koji će da me sačekaju, što isto znači i za njih. Jer kroz ovu kuću gde sad radimo isto ima neke simbolike. Dok je otac bio trener, ja mislim da je mnogo košarkaša prošlo, isto kao kad sam ja igrao, što su moji drugari novinara došli. I da, to nismo rekli na početku, da, Saša, mislim, jako mi je velika čast i privilegija što pravim ovu emisiju i što razgovaram s tobom, jer ja sam se i bavio novinarstvom, a jedan od prvih, da tako kažem, mentora mojih si bio ti, koji se pojavio iz Beograda, koji si nešto novo uneo u novinarstvo ovdje u ovom našem malom mestu, i tako da mi je tvoja podrška i tvoj vetar mnogo značio, a kasnije mi je to dosta značilo u
daljem svom radu i životu. Jeste da je mnogo lepa stvar da i posle košarkaške karijere ostaneš u sportu. To je privilegija. Međutim, ja sam zaista imao tu sreću i splet slučajnih okolnosti. Malo je teže bilo biti poverenik u Nišu. Inače, ja sam dve godine pre nego što sam prestao, radio u Nišu, živeo, igrao ovde. I jako je bilo teško biti poverenik u Nišu, a igrao si u klubu koji je iz Aleksinca. U tom trenutku, kažem, splet okolnosti, Aleksinac je igrao na tom regionu najvišu ligu i želja je bila ljudi iz Saveza koji su postavljali te poverenike da na ta mesta dođu košarkaši. Apropo toga da ja nisam bio sjajan košarkaš, da se jesam bavio košarkom, jednom u susretu u Košarkaškom savezu Jugoslavije vidio sam se sa Radovićem i Bogosavljevim, koji sam znao kroz igračku karijeru, i rekli su mi da postoji ta opcija, da će oni sad otvaraju kancelarije i da ako sam zainteresovan da bi mogao to da prihvatim. U tom trenutku zaista sam imao i sreću, jer sam od svih tih košarkaša u tom trenutku ja završio fakultet, imao visoku stručnu spremu. Dosta igrača koji je možda moglo da radi taj posao nisu želi da prekinu igračku karijeru. Ostavio sam prostor 7 dana da razmislim. Ispostavilo se da je tad uvedeno i pravilo da u rangu takmičenja da igra napredak 4 igrača mogu da budu starija od 24 godine. Ja sam bio stariji, to je bilo 97. godine, znači imao sam da ovome 97. godine je to bilo. Tako da sam odlučio da razmislio, nisam bio tu, nisam mogao da treniram stalno, i da je fair i korektno da mesto ustupim nekom mlađem koji može da igra i da dobije šansu. Svi znaju da ja klub volim, ali da sam najstroži prema njemu, a to što znači da možda eto imaju pravovremene informacije, ali to imaju svi. Znači, ne bi ja fokusirao šta Napredak ima korist od mene. Napredak je svojim radom zaslužio sve benefite koje imam. A od mene, da, ima korist. Svaku utakmicu kupujem po 2 ili 3 i 3 ulaznice, jer se tako osjećam jako lepo, jer znam da time pomažem klub. I hoću da kažem da u tom delu i nemate neku, da tako kažem, mislim, korist. Koja je to korist? Možda bude korist samo to što dolazim i što ih stalno teram da pričamo o košarci, što su njima dostupne informacije. I jedino, eto, da kažemo da je neka korist, da pokušam da podgrejem njihovo interesovanje. Da podgrejem njihovo interesovanje, da se ne malo tako, da kažem, učaure i da uđu u neko sivilo. Nego mislim da imam tu snagu i taj rejting, da uvek mogu otvoreno u oči svakome da kažem šta mislim, isto kao što očekujem da meni svako kaže i kad je nešto dobro i kad je nešto loše. A malo pre nisam završio jednu rečenicu, jednu misao, a to je da koliko sam srećan što sam dobio šansu, to me ujedno i obavezalo da uvek kada sam u prilici nekome dam šansu. To je apropo onoga što kad sam bio mlad, kad si ti meni pružio šansu, naučio sam tad, naučio sam to iz Košarkaškog saveza. Imao sam neverovatnu sreću da radim sa najboljima. U to vreme radio sam sa Radovićim i Bogosavljevim, koji su sada u FIBA, kasnije je tu došao Peđa Bojić, pa sad Dejan Tomašević, ali jedno je sigurno, da svojim odnosom, svojim radom
nikome ne bi tolerisao. Kao što ja ne volim da tolerišem one koji ne rade. But it's a lover. But the last goodbye. Let me down easy. Košarkaški Aleksinac ispašće sportski incident. Ama paradoks. Na mapi Srbije vidljivije je hala sportova i tašno celi industrijski kukeš. Ja sam svoj put izabrao odlazak u Niš tako što bio sam student, znam da se otvarala ta Agrobanka. Danas jeste, otvarala se Agrobanka, nisam prošao tu, ljudi su procenili da postoje stručni ljudi sa više kapaciteta. Ja iz ovog ugla sam jako zahvalan njima, jer sam svojim, da tako kažem, radom stekao neke pozicije. A ovo što si pomenuo, da, Božo Majković, to je jedan vrhunski intelektualac, jeste, bio je danas, juče i danas u Nišu. A pre 30 godine su bili Moka, Kinca. Jeste. Pazite, ako nećete nešto, uvijek ćete naći izgovor ako nešto nećete da uradite. Ja ne mislim da su to neke VIP zvanice. Oni su normalni ljudi, kao što i sebe smatram normalnim čovekom. To što je želja bila da oni dolaze, jeste da moja želja da oni tim trenerima i mladim igračima prenesu neko svoje znanje, jer kažem da sam da čovek uči dok je živ. Naprimjer, naučio sam u tim razgovorima i sa Saletom i sa Božom i sa Dudom Ivkovićem, sam naučio mnogo što se tiče i od principa životnih, a i od koškaških. Naprimjer, interesantna stvar za Božo Majkovića, koji je danas ispričao, to je jako poučna stvar. Sa 36 godina je s Jugoplastikom postao prvak Evrope, izabran za najboljeg trenera u Evropi. Studirao je prava, želja je, njegov oca je bio da završi prava, mislim da su mu ostale još dva ispita, i sad kad je došao, kad su seli, onako pili kafu, i on mu kaže: dobro, Božo, lepo je, sve to vidim, pišu novine i to, ne ukaćeš ti da počneš da se baviš nekim ozbiljnim poslom. A u zaleđu svih tih faca sa postera. Znaš, Duki, u senci je prijetno, ali tu se najprej uvene. Yeah.